Egocentrični Scott, eto. Egocentrični Scott, šta mislim dalje reći? Trebaš da se lečiš. Ja? Da ti mene vređati, ja da se lečim. Da ti, to je poremećaj. Poremeće. Ja imam poremećaj. Da, ti imaš poremećaj. Zato što se vi derete i vređate. Da, zato što si egocentrična stok. Zbog čega? Zašto ne nosiš masku? Ja sam stoka, tako? Yes, yes, yes. Yes, stoka. Ne nosim je i ja ću da platim kaznu, ne vi. Ma boli mene kura za tvoj kasni budalo jedna. Kako si glupa jedna. Jel shvataš ti to? Pa dobro, jesam. Jel shvataš ti to? Pravo ste. Totalno ste upravo. Kad ti umre neko tvoj bližnji, onda ćeš shvatiti. A i da nije tako, i da nije tako, iz pristojnosti bi nosila zbog drugih ljudi. Iz pristojnosti je i nosim, evo. A je, onda. Ja. E, imate i drugih varijanti koje ne nose masku, malo stokarite tamo. Ne brini se, ne brini se, stoku s tim slikama. Za koga? Ma ne brini se, saznačiš. Saznačiš ne razumem. Da treba. Saznačiš. Brinite, ima još ljudi bez maske, pa nisam samo ja, utvori ja i nisam. Pa sediš preko puta mene i emituješ to, eto zato. I svakome koje u mojoj blizini kaže. Zato što se, među što me vređate, zato vas emitujem. Pa znam, zato što si stoka. Pa nisam ja stoka, pa to je vaše mišljenje. Pa jesi. I nemam namjera da padam na vaš nivo. Pa to se vidi, vidi se iz aviona, apsolutno pa vidi se. Po čemu vidite da sam ja stoka? Pa zato što si egocentrična budala. Zbog čega? Egocentrična budala. Zbog čega? Šta, preraležala si, ja misliš da si, šta, čemu se radi? Evo vam kontrole. I što evo vam kontrole, pa se žalite njima. I što s kontrolom? Pa malo se derete na njih. Kartice. Pa žalite se na njih. Pa nisu nadležni za tebe, budala. Nisu nadležni za tebe. Možda, možete vi da reagujete malo. Nije ona mene vređa konstantno od kad smo okrenuli. Ne, ona žena bre radi svoj posao, gleda ko ima markicu, pa kaže markicu, evo te budalo, bre, nema veze. Bus, bus, nema veze sa... Pa ti ona pokaže, pokazat ću ti ja. Ko će čim prestane da me vređa? Neću ništa da vam pokažem dok ona ne... Žena bre radi se, a ti razumeš, žena bre, žena bus, bus. Jeste vi sad u autobusu? Alo, vas gde, jeste sad u autobusu? Ja ne znam šta. Pa neću vas slušati, ja plaćam kartu da idem na posao. Ma neko je plaćaš, neka, neću da Stavi slušalice. Od Pančevca vređa. Šta ne žena ima s tobom, bre, shvataš ti? Pa šta imaš ti sa mnom, ena ti policije? Žena preproverava karte. Proverava zbog karte.